šta imam od ubistvo 20. godine. Našli smo krv. Komšija dva dana nije izlazio iz stana, bavo je bilo čudno. Mrtav. U 10 sati. Nema obodnih rana. Samo nož koji je ovdje. Idemo da pronađemo ubicu. Je li ima nešto? Naš smotisak, bivši doktor, Aleksandar Stanović. Trenutno radi kao DJ u klubu. Je li imamo njegovu adresu? Još on ička bez dvoje. Idemo da ga pronaćemo. Dobar dan, Aleksandar Stanović. Stojimo. Kako je to ponašanje što ima nego? Dobar dan. Tako je, izbolj. I gdje ste se nalazili juče, dva posle ponoći? Radio sam u klubu, što? Čudno. Čudno, veoma čudno. Da li možda poznajete ovu osobu? Iskreno vidim život. I to je nema čudno. Čudno jer smo našli vaše otiske u njegovom stanu. Da. Ne mogu si. Gdje ste to sve donesli? Na kuti pice. Vaš otisak. A, sinoć sam odneo tu picu drugu. To u stvari nije taj čovjek. To je da. To je vratno njegov drug. Pa zato što ja mislim. Ja ipak mislim da su i ti ubili. Ukaži se. Pa ne hoćemo. Naravno. I koji je uzrok smrti žrtve? Pa, prilikom utvrđivanja o smrti leša, utvrdili smo da je otrovan antraksom koji je unet putem hrane u organizmu. Zanimljivo. Pravo na mjesto zločina. Aleksandar Stanović. Šta je sad opet? Pa vidiš, dokazali smo da je žrtva otrovana antraksom. Šta ti? Utrzimo sam. Našli, šta je ovo? Spiz uši. Antraks. Kada je nađen na pici koji si doneo svojem drugu. To ništa ne dokazuje. Pa dokazuje to da čili koji je ubačen antraks je se nalazi u tom stanu zapravo. I... Evo pičku materiju. Slave svojom djevojku. Niko ne kare moje ribu osim meni. Znači, to je razlog. I? Kako ide priča?